Zdravo svima. Evo, ovo je drugi video vezan za negu kože do 30. godine i tema su posebni tretmani, neki nedeljni rituali, mesečni rituali koji pomažu da koža ostane jedra, lepa, tako da ako ste pogledali prethodni video i došli na ovaj nastavak, ovo je neki kao malo viši nivo nege. Ukoliko imate svoj ritual nege pa vam taj prethodni video nije interesantan, možda ovde pronađete nešto. Ono što je meni, da kažem, takođe dosta pomoglo kada je nega koža u pitanju i generalno nega, jeste da sam shvatila da je za mene mnogo isplativije i bolje da prepustim svoju negu kože, kose, potpuno profesionalcima, jer sam ja ranije dosta lutala i bila sam sklona nekim samostalnim tretmanima, samostalnom farbanju, izlačenju pramenova, šišanju šiški i svemu tome, iz raznih razloga. Najčešće je to bilo da bih ispoljila neku svoju kreativnost, da bih se zabavila, da bih nešto radila, onako pravila spa centar u kući ili šta god, a nekad je to bilo da bih uštedela novac, jer kao zašto ja moram sad to da platim, bolje ja to sama i tako dalje. Međutim, onda sam shvatila da mi se na duže staze mnogo više isplati da zaista neko kome verujem i koji ima iskustva brine o mojoj kosi, koži i tako dalje, jer onda prvo manje mi je količina proizvoda potrebna, drugo niko ne mora da ispravlja ono što sam ja uradila pogrešno, a na duže staze mnogo mi lepše izgleda i koža lica i kosa i sve ono kada dobije onu pravu negu koju samo ipak profesionalci mogu da daju. Ono što ja definitivno radim jednom nedeljno kao neki ritual, jeste nešto što radim u potpunosti samostalno i to je taj kućni ritual koji radim, ispunjavam tu svoju kreativnost, a to je da jednom nedeljno se potrudim da napravim masažu lica kokosovim uljem. To sam nedavno počela da koristim, to kokosovo ulje, i baš sam se onako ozbiljno zainteresovala, jer zdravo je, fino je, može da se koristi za mnogo više namena nego ono što nam prvo padnu na pamet, tako da snimiću video ukoliko želite o tome zašto ga ja smatram korisnim. A ono što ja radim jeste da uradim jednu masažu lica čitavog vrata i dekoltea kokosovim uljem, onako jednu finu drenažu, trudeći se da imitiram pokrete kozmetičarke kako ona to radi, pre svega da ispumpam ovaj deo oko oči, jer tu nekada zna da mi se zadržava višak tečnosti pa mi oteknu oči, isto tako znam da oteknem ovde. Ne samo da sugujem, nego i da oteknem zaista, kada malo spavam, kada nešto, prosto znate kad vam se lice onako izobliči. Ja se trudim da to jednom nedeljno uradim, nekako najčešće je to nedelja jer je ostalo još i školskih dana da se nedeljom pripremamo za narednu nedelju, tako da ja u tim danima kada pravim taj nedeljni ritual nege, izmasiram čitavo lice, umijem se mlakom vodom, tek nakon toga uradim neki blagi peeling sodom bikarbonom ili neki već koji mi se dopada i nakon toga kada se ispljuskam opet mlakom pa hladnijom vodom, nanesem losion, odnosno aktivni kiseonik u ovom slučaju nakon peelinga i kremu. I tada ne šminkam lice posle toga, nego odem da spavam. Mislim da je masaža, pored one unutrašnje brige o sebi u kojoj sam pričala u prethodnom videu, da je ključna za održavanje jedrine kože, lepog izgleda, tog hidriranog izgleda i da zaista dobra masaža više pomaže nego najkvalitetnija krema. Tako da, prosto, eto, trudim se da jednom nedeljno ispoštujem taj ritual masaže. To zaista možete uraditi kod kuće, da onako ako imate nedeljni ritual, ritual nege tela kao što ga ja imam uglavnom nedeljom, da onda to uradite i sa licem, jer zaista u ponedeljak kad se probudite koža bude mnogo, mnogo, mnogo lepša. Što se mesečnih rituala tiče, ja zaista ne propuštam mesečno čišćenje. Od onog problema sa kožom koji sam imala, mene već na mesec dana hvata panika, odnosno ja mesec dana unapred znam da ću za mesec dana ići na čišćenje, jer ne sam nikada više dozvolim da se to desi. Tako da jedno mesečno idem na tretman čišćenja i na tom tretmanu, dakle, naravno, sve onako se prođu svi koraci od peelinga, masaže, do temeljnog čišćenja lica i nekih posebnih maskica za negu. To je nešto što je stvarno moj savet, da ako možete da napravite takvu organizaciju i ako vam to nije preveliki finansijski izdatak, da idete jednomesečno na profesionalni tretman lica, jer ipak profesionalci, odnosno preparati koji oni koriste, sadrže veću koncentraciju svih onih aktivnih sastojaka koji su potrebni vašoj koži i zaista što god vi radili kod kuće, koliko god proizvoda naneli, ipak nema taj efekat kao kada
to uradi profesionalac. S druge strane, kada biste sami pokušali da čistite lice, čak i da izimitirate sve što radi kozmetičar, da prvo probuši iglicom, pa da onda čisti kožu, vaš ugao nije isti kao što je ugao kozmetičara i prosto to nikad ne može biti isto. Međutim, ukoliko nemate problematičnu kožu, ukoliko vam je neophodno samo da je zaista negujete, onda i previše vam je da idete jednom mesečno, onda nije loše da idete jednom u sezoni. Dakle, pred smenu sezone, sad recimo kako prolazi zima i počinje lepše vreme, da prosto kožu pripremite za početak sezone. Ja sam od tih specijalnih tretmana probala razne neke biološki rešerš tretmane i sa algama i ovakve i onakve, prosto te koji su samo za negu. Naravno, ti tretmani često dolaze, uglavnom, dakle, ima manje čišćenja, to se radi kad je koža u potpunosti očišćena i mirna. Dakle, kada je koža čista, onda su to neke specijalne masaže, neke specijalne maskice koje idu određenim redosledom i to je nešto posle čega koža zaista bude divna. I ono što takođe neke devojke rade jeste da pred sezonu urade neke malo ozbiljnije, jače peelinge. Sad, da li su to neke voćne kiseline ili neka vrsta nekih hemijskih peelinga poput peelinga sa mlečnom kiselinom, prosto da se skine taj mrtvi sloj ćelija, da se ublaži to sivilo kože koje se pojavi tokom zime i da se koža pripremi za tu lepu prolećnu hidrataciju. To se naravno radi kada nema jakog sunca, naravno u zavisnosti od jačine peelinga. Ako su jaki, onda apsolutno ne sme da bude sunca, a ukoliko su oni skroz blagi, onda može čak i tu pred prolećnu sezonu. Ja nisam nikada radila ni jedan hemijski peeling, tako da ne znam šta bih vas posavetovala. Radila sam od svega mikrodermoabraziju i mislim da to nije dobar izbor za one fine, tanke kože kao što je moja. Moja koža je jako tanka, providna, vide mi se svi kapilari, vene, jako mi je osetljiva koža, ali ukoliko imate deblju kožu, ukoliko imate zadebljanja na koži, ta mikrodermoabrazija može da bude zapravo dobar izbor. Ona se radi sa jednom kao sondom, ili kako bih to nazvala, koja je na površini hrapava i radi po principu vakuuma, gde se povlače linije od vrata, pa onako limfnim putevima nekim, se povlači ta špatulica koja skida površinski sloj tako što praktično ljušti površinski sloj kože. I na određenim delovima gde je koža grublja, to se radi više puta, poseban neki sistem postoji, po kom kasnije naravno se stavljaju neki specijalni preparati za hidrataciju. Ono što sam videla kod drugih osoba jeste da su rezultati mikrodermoabrazije stvarno lepi, da ukoliko postoji neko ko ima prosto onako gušću teksturu kože, kome je koža siva, ukoliko je neka osoba pušač ili dosta boravi u zatvorenom, na njihovim kožama to zaista ume da bude lepo jer koža nekako zablista. Od drugih posebnih tretmana, kažem, mikrodermoabraziju sam probala, hemijske peelinge nisam. Ono što znam da žene jako vole i da može se koristi i do 30. Dakle, nije samo u svrhu onog ozbiljnijeg anti-aginga, spadaju i mezoterapija lica. Nekako ta nega kože, bez obzira da li radite redovni ritual nege u toku dana ili idete na one posebne tretmane kod kozmetičara, opet nega i sama krema i serum imaju ograničen uticaj na kožu i prodiru do određenih slojeva kože. Sad neću da ulazim u neko stručno objašnjavanje jer nisam stručnjak u tome, ali ono što mezoterapija radi, budući da je metoda koja se izvodi tankom iglicom i površinskim bockanjem, jeste da ona prodire u te dublje slojeve kože i zahvaljujući toj kombinaciji vitamina, minerala, aminokiseline i određenih nekih hijalurona, nekada određenih nekih sastojaka koji hrane kožu, zapravo vraća hidrataciju, vraća blistavost, podstiče jedrinu i sprečava starenje kože. Ja sam mnogo puta imala prilike da gledam mezoterapiju kako se izvodi kod doktorke Joane, poznatije kao Jana Grkinja za mezoterapiju, i zaista njene efekti te mezoterapije su fantastični. Znam da ona to radi u dve varijante. Jedna je tretman Hollywoodski sjaj, gde je bukvalno u jednom aktu ta površinska mezoterapija urađena i to se bukvalno radi pred neke važne događaje ili pred sezonu. Prosto koža momentalno zablista sutradan. A postoji i onaj klasičan pristup mezoterapiji gde se rade tri tretmana sa određenim vremenskim razmakom i onda se na godinu dana ponavlja za održavanje.
Ono što sam ja videla kod njenih pacijenata jeste da je zaista mnogo lep efekat, da koža bude jedrija, lepša, blistavija, svetlija, nekako prosto deluje zdravije i to verujem da umnogome odlaže proces starenja. Ja to nisam imala prilike probam, iako bih rado probala, zato što se to u suštini ne radi ni jedan od tretmana, posebno ti tretmani gde se bilo šta ubrizgava, se ne rade ukoliko je koža problematična, tako da je preduslov za sve to da idete na one redovne tretmane čišćenja, da vam je koža čista, mirna, a onda sve to je kao dodatna podrška protiv starenja kože. Takođe, tretman koji se koristi kao prevencija starenja, koristi se i za podmlađivanje, jeste onaj popularni PRP. To je onaj vampirski tretman koji je popularizovala Kim Kardashian i tako ga žene i znaju, gde se odvajaju faktori rasta iz krvne plazme i oni se, zapravo ta tako prečišćena, filtrirana krv, se ubrizgava nazad. I ono što doktori kažu da radi jeste da regeneriše kožu, podstiče njeno samoobnavljanje, utiče na smanjenje problema sa ožiljcima, sa flekama, poboljšava teksturu kože, odlaže starenje, umanjuje neke možda prve vidljive znakove starenja. I ono što preporučuju doktori jeste da se to radi u tri tretmana sa razmakom od par nedelja između. Ja sam od toga uradila samo jedan tretman, nisam stigla prosto da uradim dalje tretman, od toga je prošlo par meseci. Nekako verujem da je taj PRP odlična stvar zato što je vaš materijal, dakle, budući da se koristi bukvalno vaš materijal, nema nekih rizičnih problema poput mogućnosti, ne znam, reakcije neke, alergije i tako dalje, a nekako verujem da ako je, već to se smatra jednim od da kažem, popularnijih tretmana danas i ukoliko spada u te domene regenerativne medicine, da onda svakako ima svoj smisao zašto se koristi. Ono što sam ja primetila jeste da nakon tog PRP-a mi je koža zaista bila jedrija, onako blistavija, da su mi se zaista brže neke flekice koje sam imala oporavile. Sad, da li je to onaj placebo efekat, nisam sigurna, ali zaista mi je koža bila mnogo lepa nakon toga. Pore su mi bile nekako uže i ja sam svakako planirala to da ponovim još dva puta, ali prosto eto, nije bilo vremena, ni ja, ni doktor koji mi je to radio, nismo stigli to da uradimo. Tako da u suštini, eto, ta dva tretmana, znam da sam ih gledala, jedan sam, mogu da vam kažem, iz prve ruke, a drugi sam posmatrala pacijente i mogu da kažem su stvarno delotvorni. I ono što ja verujem zašto su sjajni, jeste da ukoliko imate finansijskih mogućnosti i ne plašite se toga, mislim da je ta prevencija zapravo ono što je ključ, jer kada već nastane starenje kože, kada se već pojave bore, kada koža već izgubi tonus, tu malo toga neinvazivnog možete da uradite da biste vratili satu nazad. I čak i kada uradite to, to nikad ne izgleda, ne može da izgleda toliko savršeno lepo kao što može da izgleda lepo ukoliko kožu malim koracima postepeno održavate. Eto, to su neki tretmani koje sam ja do sada imala priliku da isprobam, koji su meni dali efekta. I ono što zaista mogu da savjetujem jeste redovno radite tretmane čišćenja lica, redovno održavajte svoju kožu i naravno ove neke posebne tretmane nege kod kozmetičara ili posebne tretmane koji su kao taj neki početni anti-aging, svakako po izboru ukoliko je to nešto čega se ne plašite i možete da odvojite novac, mislim da može dosta da doprinese. Ako imate neka pitanja, pišite mi u komentarima, ja ću vam odgovoriti. Ako vam se video dopada, ne zaboravite ga lajkujete, se subscribeujete, ga podelite sa prijateljima. Ja sam u prethodnom videu rekla, imam neki cilj da do ponedeljka narednog bude 1.500 subscribera, vi mi možete pomoći u tome. Tako da sve što vas zanima dodatno pišite, a neki od narednih videa će se baviti i temom nakon 30. odnosno tim anti-agingom. Ja vas do tada pozdravljam i želim vam lep dan, a čujemo se u komentarima dole i u narednim videima već koliko sutra. Zdravo!